Izvadi šmekeru 10.000 mi daje ovo, daj da držim. Šmekeru? Pa misliš, šta pa im daješ 500 dinara? Pa da li me s tim pričama, bre, to, tako to. Šmekeru. Živim ko čovjek da odem da se kockam sa pecom ovako, kažem. Evo, tražim od produkcije da mi spuste pržu 10.000 da Marko da se 500 dinara, ostavila sebi 300, super. Odlično, svaka čast, vrlo inteligentan potez, mogu ti reći. Ko da nemam ja ljude tu, bre, Luna, šta je što? Što ne briga za ljude? Ja sam tvoja bivša devojka koja te obožava, imam potrebu da ti dam. Šta je problem? Šta? Mi nismo neprijatelji. Dobro, Luna, šta, ne razumem što mi daješ pare, odeš, kupiš hranu, doneseš mi u krevet. A kako hrana? Ja nisam sebi kupovala hranu. Na primjer. Da ti donesem u krevet, da me mršneš. Pa eto. I sam da te pogledam, ne da ti prilazi. Šta mi daješ pare? Pare su, brate, nema potrebe za ti da reviš. Nikad, nema potrebe. To nema reviš. Okej, to je lepa tvoja osobina, sve to super, wow, ludilo. Donala 500 evra, pa ide. E, to su oči koje se, to su oči koje se smeju. Znaš? A? To su oči koje se smeju. Ja? Yes. Samo sa mnom. Pa dobro, mučimo se. Boli nas kurac. Družit ćemo se, a ništa od nas. A? A tebi je ovo mučenje, šta? Nije mi mučenje. Meni se bolje samo da ne pričamo. Ali ja ne mogu da budem tvoja drugarica. A? Ja ne mogu da budem tvoja drugarica. Možda se prešaltaš u nekom trenutku. Jesi ti normalno? Zamisli kao postavljamo ono top drugari. A moguće da pričaš to? Čekaj, aj zamisli što... Ne želim da zamišljam. A? Ne želim to da zamišljam. Pa probaj da zamisliš. Pa evo, probam. Ajde. Ne sviđa mi se. Ne? Ne. Tebi se to sviđa? Ne, ne, samo ono... Dajem ideju neku, suludu. Ideju. Pa on je tako, eto. Kukuriku. Svoj sam i osta, pijem se ovaj. Možda ima ovdje nekde. Možda ima ovdje nekde. Pa ima. Ja sam gladna, baš. Ja sam tako jeo. Ja mi nije dobro. Imam paštetu. Ti nađem hleba. Pa odakle, nema niko ništa. Mislim da imam banje hleba. To je posle emisije, ne mogu sad. Lepo ti haljina, ljubičasto. Hvala ti. To baš ljubičasto večeras. Pa tako, slučajno se, nisam... Slučajno, a? Mhm. Pa kad mogu svi, što ne mogu ja. Šta? Pa da budem ljubičanstvena. A otkud je ta haljina? Pa dobila sam za rođendan. Sad? Da. Ljubičasto, hvala Bogu. Baš je lepo. Hvala. Ljubičasto crno. Super kombinacija. Sedi ispred, ne radi ništa.
Možda je gotovo, no? Ma nije. Sad idu one kisela voda teme. Kada će pričamo van kamera? Kada hoćeš. A ne, kako? Pa šta kako? Kako je pričamo van kamera? Lepo, sakrijemo se iza zavese i pričamo. Da, i za nas šta? Šta? Pripremi dobro odgovore. Ja ne možda da pripremam. Znam što im da pripremam. Priču ti sve kako jeste. Da, nikako ne smiješ da me lažem. Neću ništa da te lažem. Šta više da te lažem? Da. Čemu potreba? Hoću ti ispričati sve kako je bilo. Jer sad, kad sam te uhvatio u laži, sad, znaš kako dobro znam kad lažeš. Dobro, ali sad ćeš da čuješ stvarno istinu. Sam vidio tvoje reakcije i šta radiš s licem kad lažiš? Samo hoću da znaš da te, molim te, prevarila. To kad čujem prevara nije mi dobro. To nema veze sa životom. Ja sam te lagala. Dobro, nema veze. Ali sam sve to mogla da ti ispričam iz pokrivača. Sve. Mora te kaže za sto. Ko? Maja i Nikola. Znači da još traje. Razmišljao sam tamo dok smo bili, dok smo pričali da te odvedem, da mi kažeš neke stvari mimo. A nisam te javiti. A potrebno. Mimo kamera. Ne znam kada ćemo imati priliku. Hoćeš sad? Evo.
Mislim, nije to samo strah da me ne izgubiš, ajde, malo, mislim, strah. To je malo... Znam još šta je, nego nema veze. Šta je? Pa... Pa, ajde, reci šta je. Nema veze, opušta. Šta ne možeš? Šta ne možeš? A? Šta ne možeš? Ne mogu se namestiti. Zavodiš me? Kako te zavodim, gledam te samo. Znaš kako me zavodljavo gledam? Pa tako, tako te gledam. Kako ja tebe gledam? Pa isto. Isto? Ne, ti mene zavodim. Kako te zavodim? Smiri se malo. Ne mogu, pa gledam te tako kako se osjećam. Pa je moguće da se tako osjećaš. Da, osjećam se tako, kad sam pored tebe, da, još na ovoj razdeljeni, da. Da, da. Gledaj tamo. A zašto, pa kako, što? Što ti smijeta? Što ti kao mene ne znaš? Što sam, kako treba da te gledam, da plačem? A što radimo onda sad? Pa ništa. Pa ništa, što se gledamo ovdje? Pa ti si rekao da ćeš da se družiš sa mnom. Stavo druži. Život mu je to. Ni pakao mu neće teško pati. Mlataraj ti nogama više. Što? Da, pristoji se malo, ajde. Glumi ribu malo. Nemam da dinem obrovu. Nemoj Marko. Nemoj Marko, kaže. Šta je moj Marko? Šta? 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 Šta je moj Marko? Šta? Ništa. Ništa? Odlično. Bolje da je ništa. Da me pogleda. Uzmi knjigu, čitaj neku. Pročitaj nešto. Svi bude lakše. A je, ali ti znaš kakva sam ja. Ne znam šta ti je pa? To... Pa šta ti je to čudno? Ovo moje ponašanje. Pa ne znam, možda buzdaš to? Ne mogu. Ne mogu. Ne mogu, znaš zašto? Ne znaš zašto? Zato što se mnogo ložim na tebe. Ja? Da. Ložiš? Ozbiljno se ložim na tebe, da.
pojela bi te. Ja? Mhm. Da. Već si me pojela. Evo, gledat ću u rogove. Evo, ja ću. Taman ima dva para. Pričaj. Ja ću ove zlatne. Koje ćeš? Ove zlatne, ti gledaj ove. Ja ću ove brown. Ajde. Samo što ovi zlatni su nešto kao da su nešto im fali gore. Taman za mene. Da. Ovi moji su lepi. Jesu. Ovi su onako neko drvo. Da. Super. Da li su pravi? Pa ne znam. Da proverim? Pa ne znam. A? Da proveriš? Aha. Što da proveriš? Pa da ih pipnem. Pa ne možeš da provališ kad ih pipneš. Što ti koliko može to da se napravi da bude autentično, originalno. Ali ja bih rekao da su pravi. Mislim da jesu. A da budemo u kombinaciji? Marko, u kombinaciji da budeš. Pa samo dajem glupave ideje. A šta sam ti? Pričaj. A šta ti? Šta? Šta ja? Šta? Šta si tjela kaj? Pa sa svega ti misliš... Pa dajem ideje, ajde, nastavi. Šta da nastavim? Ajde, imaš ti neku ideju? Imam ideju. Za nas? Da. Ajde da me oženiš. Da te oženim. Da. Te oženim? Da. Da. I da me lažiš. Da mi napravi ženu u lepu bebu. Ma, ovo je tako glupo. A što? Pa izvini! Rekao sam da ti dam ideju. Ja ti pričam ono što ja hoću. Ti, te tvoje kombinacije, drugarstva, to... Prvo, ja nisam devojka za te stvari. Drugo... Ti i ja smo... Ne možemo nikada da budemo u kombinaciji. A znaš što sam ja uradio? Šta? Kupio sam ti prste. Pre mjesec dana. Pre tipa dana. Dobro. Naručio. Ima. Samo se trebao da dam znak da dođe dronom ili nekak... Bez ikakvog kontakta. Još nije krenula virus. Mislim, krenuo je virus. E, si rekao neko to? Neko me? A? Ne. Mlađa, to završio. A ja si rekao neko mi iz... Ne znam niko. Ne? A kako ja onda to znam? Kako ti znaš? Pa to. Pa kako znaš? Pa znam. Pa dobro, Ivana znam. Pa ona ti je vrlo. Nije mi ona rekla, ali znam. Pa. Neko jače mi je rekao. Pa znam ko. Nema ni veze sad, već. Ovo ti sva maska propi. Rekao sam mu da kupi sličan kao što je Tamari kupio. Simpatičan mi je. A sad ništa.
Znači, rekli su ti i to mi nisi rekli. Ćutiš. Dobro, to imaš pravo da ćutiš. Udešate li nekako? Iznenađeno je. Nisam ja to... Skoro to ja sam to saznala. Skoro. I pretpostavio sam da ćeš tada saznaš. Nisi ti... Imam svašta da ti kažem za taj period dok nisi bila tu. Na kontu tvojeg izlaganja ti toliko stvari kažeš. Ti, toliko nisi normalna. Znači, ja ne znam. A praviš se blesok, ma ko znaš ko? Toliko si se ispalila u nekoliko slu... Ono, da li to namjerno radiš? Ne, sva sam se ispalila.